ćete reći ne, a i tada ćete slagati. Verovali ili ne, istraživanje je pokazalo da u razgovoru od 10 minuta izreknemo barem jednu neistinu. Svako od nas ima karakteristične pokrete koje pravi kada izgovara laž, pa pazite da ne budete uhvaćeni. Sigurno mislite da spadate među borce za poštenje i istinu, ali evo pravog trenutka da budemo iskreni. Svako od nas ponekad laže. Jedno, kad sam besan, no, tad prećutim, povučem se, pametni popušten. Ja sam sad laže. Ja ovo je slušao. Može neki komentar, šta on radi kada laže, jesi primetila? Kad, evo, sad je slagao. Naravno sam par puta, ali to su stvarno bile te takozvane bele laži koje nekad i spašavaju situacije, to sam radila, u principu zaista ne lažem. Neki put, ne svaki put. Pa ne lažem u društvu, ali lažem kad moram. Prema istraživanju, više od polovina ljudi nije u stanju da neobavezno pročeska sa nekim, a da ne izgovori barem jednu netačnu informaciju. Tako je, dobro ste čuli. Bele laži, prećutkivanje, ulepšavanje priča, kada se malo preispitate, sigurno ćete se prepoznati. To su uglavnom skrivanje pogleda, govor tela koji odaje zbunjenost, nesnalažljivost i kupovanje vremena. Imaju uobičajene reakcije od toga da se zacrvene, gestikulacije, neke pokreti, govor tela, to je ta komunikacija koja, koja je jasna, kako bih rekla, kad ljudi lažu. Buni se ili gleda u pod. Drugi gledaju sa strane. Verovatno i ja tako. A danas su neki od naših sugrađana zaslužili orden za iskrenost. Pa u toku dana najviše lažem šefove, eto da kažem. Direktno gledam u oči i kažem tako, tako, jeste, jeste tako. Jel tako? Tako je. A za manje uvežbane, pazite se da ne budete uhvaćeni. Čuli smo rezultate istraživanja koji ne govore baš u korist toga da su ljudi iskrena bića, već sasvim suprotno. Otkud ta potreba da slažemo? Da li to nekada radimo i nesvesno ili se jednostavno vodimo time da sitna laž nikoga neće povrediti? Možemo li uopšte na osnovu nečijeg govora tela ili gestikulacije da shvatimo da nije baš iskren prema nama? Te nedoumice i pitanja danas pokušavamo da rešimo sa Markom Burazorom, stručnjakom za neverbalnu komunikaciju i doktorkom Kristinom Brajović-Car, psihologom. Dobar dan. Dobro mi došli u 150 minuta. Ja moram odmah da kažem da je mene od Marka malo sad strah kako ja sedim, kako, gde gledam, da li gledam levo, da li gledam... Naši smo. Koliko je taj govor tela, odnosno ta neverbalna komunikacija, koliko je to važno i koliko to zapravo govori o nama pre nego što bilo što kažemo? Pa mi govorimo neverbalno. Ja često navodim primjer Instagrama. Imate jednu društvenu aplikaciju koja je skoro 100% neverbalno. Koliko vi čitate one, ono dole što piše, retko ko napišete kilometarski tekst, ali ljudi stave ono srce na sliku. Mi reagujemo neverbalno. Ali to neverbalna komunikacija, to putem društvenih mreža, da li tu na neki način možemo nešto svojom pozom za slikanje ili nečega? Pogledajte poze na Instagramu, koliko selfija, to je sve neverbalno, jer slika govori 1000 reči. Jasno mi je, nego da li možemo tako sebe predstaviti? Da li nas ljudi koji nas prate mogu kroz to upoznati i videti koje su neke naše, kakva smo mi ličnost? Pa ukoliko mi znamo da gledamo određene stvari, svako pokaže svoju pravu stranu. Ja često kažem, ljudi se odaju u komentarima kada neko prokomentariše nešto i onda ona prava osoba, jer vi možete da sredite slike, da ih obradite, da uzmete šminkere, da to sve izgleda savršeno, da uzmete stručnjake da vam vode i društvene mreže i da to bude neka slika koju ste vi želeli. Ali pre ili kasnije, ukoliko pratite verno, možete da vidite taj neki šum, tu neku pravu sliku. I mi neverbalno komuniciramo. Mahrabrijan je u svojoj knjizi Neverbalna komunikacija izračun otprilike 93%. To se menjalo u zavisnosti od vida komunikacije. To je važilo za uživo,
ali u određenim segmentima mi komuniciramo kroz pisanu, naravno, više verbalno nego neverbalno. Kristina, zbog čega najčešće lažemo? Da li upravo zbog ovoga o čemu je Marko pričao, odnosno da li zbog tog predstavljanja sebe u što boljem svetlu? Da li je to najčešći razlog za sitne laži? Pa čuli smo sad različite razloge. Videli smo da dama laže samo onda kada mora. Videli smo u odnosu na to kako se komunicira, čuli ste kada se strahuje od poslodavca, takođe se ulepšava ta istina. Mislim da ljudi prosto, pre svega, i ono što je iz ugla psihologije najproblematičnije je laganje sebe. Uglavnom, najviše lažemo sebe, ali opet i to možemo da razumemo, to je nekomunikacija iz domena naših želja. Često one stvari koje možda nisu istinite, bit će jednog dana istinite ukoliko ja poverujem da sam takva osoba, da su te stvari za mene dostižne, da imam te kapacitete. A jesmo li mi svesni da izgovaramo laži, ne znam koliko, 3 puta u 10 minuta? Pitanje je koja je to vrsta laži. Dakle, čuli ste da imamo bele laži, imamo prećutkivanje, imamo neke stvari koje se odlažu. Istina je surova. Ljudi dolaze na psihoterapiju ne zbog istine, dolaze zbog sreće. Sama istina nije takva vrednost kao što bi nam, recimo, kao što bismo, ako bi neko postavio istinu kao moralni imperativ, to je dosta sporno. Da svi govorimo istinu, na šta bi ovi naši odnosi ličili? Kako bi izgledalo uopšte, ne govorim samo o ovim profesionalnim odnosima, čak i u privatnim odnosima, da li smo zaista spremni da govorimo istinu o svemu i da čujemo istinu o svemu? Da li su zapravo laži te koje nas čine trećim? Istina je li to zaključak? I laž su dve kategorije koje ja uopšte ne bi stavila u jedan kontinuum. Znači, to su dve potpuno odvojene kategorije. Što se tiče istine, ona je relativna. Istina može da bude stvarna za mene. Ne morate vi oko toga da se slažete. Za vas mogu stvari da izgledaju potpuno drugačije. Imam pravo na svoju istinu. Što se tiče laži, to bi vas sad već bilo negde prikrivanje onih informacija, onih činjenica do kojih vi možete lako da dođete, ali ja time kupujem, recimo, vreme. I želim da vam, ne znam, skrene vas strateški zbog svojih ciljeva u nekom pogrešnom pravcu. Znači, prosto to su laži. Ali ovo friziranje istine, relativnost oko istine... To friziranje istine, kada ja kažem, ne znam, o sebi nešto lepo, možda ja to o sebi ne mislim ili tako nešto. Zbog čega? Da li zapravo lažemo da bismo usrećili tu drugu stranu ili nekako sebe možda usrećili time što ćemo se predstaviti u boljem svetlu? Pa opet mi je nekako laž prejaka. Znači, to nije laž. Hoću da vam kažem, mi ne govorimo uvek istinu, ali to ne znači da lažemo. Sad, kogod to možda zvučalo onako filozofski komplikovano, ali ja bih baš volila da tako stvari nekako postavimo malo kompleksnije, da nam nisu crno-bele. Dakle, mi u principu ne govorimo istinu iz razloga što nas drugi neverbalno u stvari podstaknu da im kažemo onu istinu na koju su spremni. Onu verziju priče koja im lepše zvuči. Kako se ponašaju ljudi koji lažu? E sad, lažu. Sad, na osnovu ovoga što je Kristina rekla, imamo te bezazlene laži, odnosno to friziranje. Šta ljudi rade kada to friziraju, kada je to bezazleno? Pa ono prvo i osnovno je skreću poglede, da kažemo klasično. Gde, levo ili desno? Iz kuće, kao gledaj, sad ako ste dešnjak, onda na desno. Skreću tamo gde niste vi. Ali suština, ako vi postavite meni neko pitanje, da li si uradio to, to i to, ja onda kažem kako... Odakle ti pravo da me pitaš to, to i to, jer ja skrećem priču na neku drugu stranu. Pritom ja izbegavam sučeljavanje kontakt očima da treba da vas gledam u oči i da vas lažem. Naravno, neki glumci, generalno glumci, su najbolji u tome, u tim, da kažemo, lažima, jer ja kažem, cijela njihova profesija je laž. Što su bolji lažovi, pre će dobiti Oscara, jer su se uživjeli tu ulogu. Tako da, generalno, skretanje pogleda, prekrivanje usta, plićije glas, suše se usta usled stresa. Naravno, zavisi, treba gledati uvijek kontekst. U onom momentu ljudi su jednostavno ponekad samo nervozni jer im je stresna situacija, desilo im se nešto neprijatno pre toga i zato treba gledati, kad ste vi postavili pitanje, kako ta osoba reaguje. I u tom, da kažemo, kontekstu hvatati, da kažemo, tu laž. Ali ljudi, kako kaže Paul Ekman, doktor, on je, da kažemo, tvorac facijalne ekspresije, on je u jednom njegovom, kao ljudi u proseku, 10 puta dnevno, prosečan čovek koji ima malo kontakata sa ljudima laže.
kada zaustavi na ulici. A da li se ljudi, da li obzirom na to da to tako brzo proleti, da su ljudi u dosta slučajeva nesvesni da su izgovorili neku sitnu, bezazlenu laž, da li tad postoji ta neka gestikulacija koja nas odaje ili ne? Mi to smo prihvatili kao istinu pa samo izgovorimo. Pa ima ona izreka s 30 puta izgovorena laž. Pa počinjemo da verujemo. To je onda da. Više nekad, vi zaboravite ponekad šta je istina. I ja se slažem sa Kristinom da je laž ponekad prejak, izbjegavanje istine, jer zamislite da uzmete ceo svet na 24 časa i da svi moraju da gledaju, da pričaju istinu. Imali ste onaj film sa Jim Carreyom, Lažo, gde on je, sin je zamislio želju da njegov otac ne laže. Ja otišao dođemo. 24 časa samo. Yes, i njegov ceo svet se raspao. Jer on nije mogao da laže. A ima ljudi koji veruju u svoje laži, ovo što ste vi pitali oko neverbalnih pokazatelja, a da li oni veruju iz nekog sobstvenog nezadovoljstva, ličnog? Zbog čega neko ubeđuje sebe u laž? Ne, mogu da budu dosta manipulativne ličnosti koje imaju, fokusirane su na određeni cilj i onda ih taj cilj i želja da obmanu. Znači oni pronalaze užitak u tome što će vas prevariti. I oni su manipulisati. Što su bolji od vas, što znaju više nego vi. I za njih je to neko takmičenje sa sobom i oni su dosta dobri u tome. I tu se onda čak može kontrolisati ovo što ste spomenuli kod Paula Ekmana, ta mikroekspresija, znači ti mali pokreti, trzajevi na licu, ruka, glas, čak kod tih profesionalnih, je li tako, manipulatora, čak i taj deo može da bude pod kontrolom. Kada lažemo iz emotivnih razloga, da bi rekli nešto što će se drugome dopasti, da bismo se mi više dopali drugome, zato što se plašimo, to se neminovno vidi. Znači onda imamo te duple poruke gde je 90% u stvari te naše komunikacije ide neverbalno i ogromna je šansa da će to drugi prepoznati i prozreti. Ne moraju da budu profesionalno trenirani, da im jednostavno nešto u vašoj prezentaciji bude sumnjivo. E sad, kad primetimo, odnosno pretpostavimo, posumnjamo da nas neko laže, kako da, šta da radimo? Da li, evo ovde sam videla ispitivanje unazad, šta je to? Pokušavate da vidite doslednost priče, da, zato što laž podrazumeva jedan sistem, jedan kognitivni sistem koji je izuzetno naporan i oduzima ljudima mnogo više energije nego da izađu napred, da budu otvoreni i da plasiraju istinu. Tako da postavljanje tih pitanja unazad je zapravo da je uhvatite neka vrsta konfrontacije, blage konfrontacije. A kako mislite unazad? Da pitamo nešto što je... Kako? Kako to izgleda? Pa da li se seća nečega, nekih podataka koje je ranije govorio? Prosto tražite rupe u priči. Jasno. U sistemu koji je organizovan oko te laži, da bi ta osoba sama možda negde prozrela da ne treba ići tim putem i da izabere alternativu koja je istina. Može li se naučiti neverbalna komunikacija? Odnosno, mogu li manipulatori da nauče šta ne treba nikako da rade kad lažu? Pa, naravno da može da se nauči. Bavim se tim poslom da može da se nauči, ali se trudim da se ne bavim tim delom koji zahteva manipulaciju. Jer više se fokusiram na ono da prepoznamo neverbalnu komunikaciju i da eliminišemo neke negativne aspekte. Pre svega u poslovnom smislu, ljudi koji idu na intervju za posao, nažalost, postoji statistika da samo 15% na osnovu svojih vrednosti i CV-a dobija posao. 85% dobija da li se nekom svidelo. I sad vi imate tremu, recimo, sve sam dobro odgovorio, sve sam dobro rekao i ne znam zašto sam odbijen. Ali niste primljeni. E, sad, ta osoba je verovatno igrala se sa hemijskom, nije znala šta da radi sa rukama, znojila se, imala je mnogo nekih negativnih aspekata. Moje, ja kažem, da se nauči ta osoba da eliminišete negativne, da savlada. A manipulatori, oni imaju taj šablon, imaju tačka A, tačka B, posledica, ajmo da se bavimo posledicom, zaboravljamo uzrok. Šta je dovelo do toga? I tu možete lako da prepoznate manipulatore. I to je nekako, ja volim da kažem, njihov stil života. Tako je, njima to prirodno dođe. Dođe. Oni se hrane time da su bili nadmoćni od tog nekog. I samo pitajte šta je uzrokovalo. Ja recimo uzmem, prospem vodu, i vi možda reagujete. I sad ćemo mi da raspravimo o tome zašto ste vi reagovali. Zaboravit ćemo da sam ja namerno prosuo vodu sa stola. E, da kažemo jedan banalan primjer.
Hvala vam mnogo što smo na neki način razradili ovu temu. I nećemo više da se igramo s istinom. Ja, laži zanimljivije. Zapravo, voljela bih samo da za kraj, ali kratko, da mi kažete koliko zapravo ta bezazlena laž može nekog da povredi, može li uopšte? Da li o tome treba da razmišljamo dok izgovaramo to svako to tako bezazleno? Pa može, na duge staze. Naravno, ljudi zaboravljaju da se u stvari svako poverenje zasniva na tome, na toj predvidivosti, na sigurnosti u odnosu i da koliko god istina možda ne zvuči lepo, da ona gradi odnos. Da na duge staze donosi puno. Hvala vam mnogo. Hvala na pozornosti.